večeras mi igramo FIFA 15. Čekaj, tako. Da vidimo ko imamo. Barca, Kajb, Chelsea, Liverpool, Manchester, Borussia, Napoli, Paris, Barcelona. Dobro, mi ćemo biti Paris, će igram protiv Paris Saint-Germain. Mi ćemo biti Barcelona, će igram protiv Paris Saint-Germain. Tako, mislim da vidimo ko imamo tim, da mnogo je doći. Suarez, brate, izlezi Strong napolje, mesto Pedro. Pedro je dobar poluigrač Barca, ali nema mesta. I bravo, mesto Ter Stegen. Dobro. I da vidimo na koji settings. Ajmo mi malo, da vidimo world. Čak, malo ajmo da smalimo ti ove prve. Kako to se pravi novo. Da to. Da vidimo. Znači, znači ovo isto. Kao FIFA, ajmo da stanemo, da pritisnemo start. Gle go, BUM! Dobro, ajmo start, da počnemo šta više je podobre. Evo vidite, Suarez još na... Evo ga, BUM! Brani goš. Neymar, zašto nije sudija, pa pusti sudija. Pa pusti sudija je. Evo ga Leo Messi! Leo Messi! Kakav udarac Leo Messija! Bravo Messi! Bravo Messi, bravo. Kada može preko... Ne, ovo je Lavici. Ne, dobro se vratio po... dobro. Dobro, faul je bio. Ajmo da šutira, ko je ovo Matudi. Ajmo, bum. Nije bilo, ko može protiv Piqué ili neko drugo. Oho! BUM! Leo Messi! 1-0 za Leo Messi! Leo Messi! Kakav gol! Kako sam i probio svilju, vidite! Vidite, ona mu dala dvojs. Kako ga probio, Bravo za Leo Messi! Bravo, znači... Nemam borovije. Šta rade ovo? Znači, Leo Messi je predobar. Možemo da tepamo, Mislim, malo ono, kako se zove. Ne. Ljudi, penal! Pa sudija, ti ne sudiš pravilno. Sada kako da ga fatim? Zlatani! Ne znam da li je uspeo ta finta da napravim. Pusti mu lopta na Suarez! Dajte sada ljudi. Kakav Sirigu je, znači nada se namesti, Sirigu je ekstra golman. Znači ljudi, sada za neki dan ja ću snimam FIFA 15. Daj ga! Nije bio gol, video sam. Jako ne se gleda, dobro, sam nešto napravim, dobro. Ovako ništa ne se gleda. Nemam to što da si. Suarez netiju. Faul, sudija, crveni! Kako mu uklizao, ljudi!
čist crven sudija, ne znaš pravo da sudiš. Daj, vratim Dani. Jao, kaj je ispucao je. Kaj je ispucao lopta, ljudi. Ja ne znam, da budem iskren. Dobro ljudi, kako je si samo šutne pa ama nem uspio. Pike, tvoja je lopta. Pike trči. Čak, sad ćemo uzmem, čekaj. Džorti. Za malo ljudi ovo. Na Sirigu. Ali Sirigu ekstra brani, ne znam kako. Je odbranio ono svi... Neymar, brzi si Neymar. Jo. Nena Ibrahimović. A već hoće još jedan penal. E pa neće to da sudija. Nemoj sudija. Napravit ću, vidiš. Ali Busquets se bave kao... Ljudi, pol vreme. Dobro. Ne znam ako se izmori. Zlatan Ibrahimović žuti. Znam zašto ga dobio. Ja, trči Messi! Ili David Luiz cepa. Samo ljudi svi lopta. Ljudi svi lopta je spasio. David Luiz i Piqué cepa, a Ramos ništa. Ovo nije moguće. Ovo nije moguće danas. Ovo nije možno. Ovo nije moguće. Kako ga spasio? Ja ljudi ako kupim FIFA, ne da kupim, da simnam FIFA. Iako ja ljudi simnem FIFA, bravo je moj prvi golman. Ajmo da vidim. Znači on dobro, Sirigu je dobar. Neko bravo. Bravo je više dobar. Ja šta rade ovdje ljudaci. Primit ćemo gol. Primit ćemo. E pa kad ga ostavamo ljudi, tako ne treba. Za koga faul? Pa sudija. Sudija na ovu utakmicu ići ne pravilno sudiš. Kakav dupli... Bravo masker. Sirigu. Pa čovječe, kako si ga spasi? Kako si ga spasi? Kako? Ljudi... Ne, pa šta se zapletkujete tu? Piqué je gore ga čuvao, Piqué ma tu... Ne Ibra lopta. Ljudi, pa daj, sudija!
tako ti treba. Pa 2 puta mi sprepnuješ brđu. Faul, sudija! Da li imaš pištajku na mozak? Sada šta je? A zašto mi begaš svaki put? Evo ga Messi! Sam je Messi! Abe Suarez! Pa daj ga, daj prokleti gol! Jedan je u prašanje. Kako ljudi Suarez, mogli smo. Izgleda napravili smo grešće što smo ga ubacili Suarez. Ti, vidi što smo ga ubacili Suarez, ti mnogo greška. Još jedan penal. Šta opsaj? Ja ljudi. Ja ljudi. Ja. Kada? Ljudi. Dobro, i završili smo, odimo na poluvrijeme. Ajmo, ovako ćemo Luis Suarez, Neymar, Messi, kao i dalje, Advancer. Svakam bravo. Dobro. Bum. Je bio. It's in the... Ja, znao sam gdje, zašto? Messi, kakav Messi. David Luiz. Ne znam zašto Čavi. Kako je odbranio. Dobro, Thiago. Kakav god ljudi. Pobjeda, ništa nije to. Pobedili smo. En match, Lionel Messi, kao vi svo znate. I ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao, pa pa!